Nalazimo se u osnovnoj školi Oslobodioci Beograda. Između ostalog, najvećeg rivala moje osnovne škole, škole Stari Novak, ali nećemo sad o mojoj školi. Zato što sam siguran da škola Oslobodioci Beograda ima sada neke potpuno nove rivale, a njenu školu pohađaju neki potpuno novi talentovani đaci. Danas ćemo to i da otkrijemo. Ovaj fenomenalni hor iza mene nije samo jedan hor. To su praktično dva hora. Mali hor, đaci od 1. do 4. razreda, i veliki hor, četvrtaci pa sve gore do osmaka. E sad, šta je ovde interesantno? Oni malo deluju ovako formalnije od mene. A zašto? Pa zato što imaju poseban stav za hor koji glasi ovako. Znači, šta se treba da uradim, kako mi objasnila učiteljica? Treba da uzem desnu ruku, stavim na levi zglob i onda to preturim nazad i stisnem se, što bi otprilike trebalo da izgleda ovako. Tako. A ja bih sada zamolio mali veliki hor, to jest hor, da pošalje kroz pesmu poruku svetu. Mladi gospodin Miloš, je tako Miloše? Da. Zašto je Miloš jedan momak za kojeg će se tek čuti? Zato što je perfektno odsvirao When the Saints are Marching, je li tako? To je kada sveci marširaju. Da. Jeste? I da se dešava da je Miloš potpuno samouk muzičar. A ja sam u jednom malom razgovoru pred snimanje otkrio da Miloš ima vrlo interesantan i istančan ukus. Pre toga, Miloše, zašto saksofon? Pa ne znam, čuo sam ga negde, ne mogu sad trenutno da se setim, pa mi se svidao zvuk, pa sam pogledao da li ima negde da se uči redak instrument i sve to, i otišao i probao. Dobro, ali taj saksofon nisi čuo u tipu muzike koji voliš da slušaš, već si ga čuo verovatno u džezu. Pa da, najverovatnije. Koji voliš? Da, volim. Ali molim te, reci gledalcima koji tip muzike najviše voliš.
Pa, omiljena vrsta muzike je punk, naravno. Dobro, i koji bendovi? Sex Pistols i Dead Kennedys su moje omiljene. All right. Morao sam kažem to na engleskom, Dead Kennedys su fenomenalni. Ja sam ih u svoje vreme slušao i mnogo mi je drago. Jeste to sam ili pod nečim uticajem? Pa, uticaj mog tate, najviše zato što on isto sluša punk. A i ovako, mislim, svidilo mi se kad sam čuo, pa... Ovo me još zanima. Čuo sam negde da sviraš klavir. Da li je to istina? Jeste, naravno. Koliko dugo? 4 godine. Da li imaš kući? Sad na 4, naravno. Jer ti nije nikad pao klavir na glavu kad si još ulicom? Kad mi padne klavir na glavu. Šali se. Nego šta sam još teo da te pitam, da ne pišeš možda slučajno neke pesme, nešto, poezije? Pa, pišem pomalo, ali na klaviru pišem kompozicije, a inače ovako pišem sa rečima. A koliko si, recimo, tih pesama napisao u kontekstu poezije? O, pa ne znam, nema ih baš puno. Imam 2, 3. A kompozicije za klavir? E, pa nisam dosta i pozaboravljala, ali imam zapisano kući. Nalazimo se u učionici u kojoj se održavaju aktivnosti jedne od najpopularnijih školskih sekcija. U ovom slučaju to je ekologija. Ja imam 2 potpuno adekvatne sagovornice koje bi mogle malo više mi kažu o svemu što se dešava ovde. Pa Ivana, molim te, izvoli. Ovako, ekološka sekcija počela je sa radom prošle godine u proleće. Tek godinu dana? Da. Okej. Mi smo kao donaciju dobili kontejnere za reciklažu. Ovaj, u stvari, projekat ima za cilj da probudi svijest kod naših vršnjaka o tome koliko je bitno reciklirati i očuvati prirodu. Sanja, ti, jer si član od prvog dana ili si se pridružila kasnije? Ne, ja sam se pridružila kasnije kad nam je nastavnica biologije preporučila to i zainteresovalo me zato što prosto mislim da je to dobar način da se probudi svijest, da naučimo mlađe od nas, da treba reciklirati i da oni kad porastu mogu isto nekim svojim mlađim vršnjacima da pričaju ono što smo mi njima, da ih naučimo da je važno da čuvaju prirodu i da recikliraju i ja mislim da je to njima zanimljivo i osjećamo se korisno nekako. Ćao. Lenka, ti si mlađi član ekološke sekcije, da? Da. Reci mi, molim te, čime se vi bavite i čime se ti konkretno baviš u ovoj sekciji? Pa od starih stvari pravimo igračke, bojimo plakate da bi podsjetili mlađe od nas i starije od nas da i oni recikliraju i učimo dramske tekstove da objasnimo mlađima kako da recikliraju. A kako te ova sekcija baš zainteresovala? Pa zato što na ovoj sekciji je zanimljivo je i radimo dobre dela. Ja sam na času origamija. Da, dobro ste čuli. Čuvena japanska veština pravljenja figura od papira. Moj sagovornik je Mateja, tako? Matija. Izvini, molim te. Matija, reci mi kao vrsti poznavalac ove japanske veštine, šta je to u stvari origami? Origami je vrsta što ljudi od papira napravi figure. Dobro. A kako, recimo, vi to pravite? Pa savijaju papir, oblikuju ga i naprave figure. A čekaj, koje, recimo, sve ti figure možda napraviš od papira? Možda napraviš labuda. Dobro. Možda napraviš ružu. Dobro. Možda napraviš zmaja. Dobro, šta tebi najbolje ide? Šta ti najviše voliš da praviš? Ja najviše volim da pravim ružu.
su sa mnom, a zašto? Zato što su oni članovi kluba Ujedinjenih nacija u školi u Slobodici Beograda i lični asistenti nastavnice koja je mentor ovog kluba. Nađa, molim te, reci mi nešto više o ovom vrlo interesantnom klubu. Trenutno postavljamo izložbu za svetsku kulturnu i prirodnu baštinu UNESCO u svetu. I ovo je jedan od načina da prikažemo svojim drugarima nešto više o svim ovim kulturnim i prirodnim objektima koji su pod zaštitom UNESCO. Drugarima u školi? Da, naravno. A za mart planiramo da postavimo izložbu kulturne i svetske baštine u Srbiji, koja će obuhvatiti srednjovekovne manastire i lokalitet Gamzigrad. Dobro, to sve zvuči vrlo interesantno. Ono što mene zanima je, jel su učenici zainteresovani da pročitaju nešto, da vide slike, jel stanu ispred panoa? Jesu, ima dosta na odmorima, prolazi se pa se i u prolazu vide i neki stanu sve pročitaju baš. A mogu ja te zamolim jednu stvar? Da nam odsviraš još jednu pesmu? Po tvom izboru. Dobro. Donosim ti stalak. I ako ti neka pomoć slučajno treba, molim te, evo, za moju dušu. Dobro. Sedim u učionici sa 7 malih pametnjakovića. Kad porastu, bit će veliki pametnjakovići. A ispred mene je gospodin velemajstor Bratislav, najbolji šahista u šahovskoj sekciji koja ima jednu vrlo interesantnu pričicu, a koju će nam otkriti Bratislav. Bratislave, kaži mi koliko postoji sekcija i koji su njeni uspjesi o kojima se naveliko priča? Pa sekcija postoji od početka ove školske godine, međutim bilo je još šahovskih sekcija pre više godina, ali sad ova nova sekcija uspostavljena sad na početku godine, nastavnik informatike drži. Dobro, tu je on iza, gleda nas vrlo pomno šta i kako pričamo i radimo. Reci mi, kad si se ti profilisao kao najbolji šahista u sekciji? Pa ja od početka sekcije sam najbolji. Ti od početka sekcije razbijaš, tako? Pa ja to tačno, momci, mislim da... Da, jeste. A je li istina, jedan frapantni podatak koji sam čuo, da je škola u Slobodnici Beograda u šahu 3 puta za redom bila prvak u opštini? Pa da, mi smo prvaci opštine. 3 puta za redom? Pa zadnje 3 godine. Bratislav, idemo ti ja nekoliko brzih poteza, može? Može. Ja sam malo zaboravio, evo ovako. Mogu... Koliko mogu topom, izvini? Sad nijedno. Sad nijedno, okej, idem ja ovako. Sam se otvorio mnogo. Mislim, dobro. Si heraški? Mat! Šalim se, sad ne, ovo sam Teo sam kako se zove, najkvarnjaka pred gledalcima, ne možeš se sekiraš, ništa. Ovo će da potraje. Kad završimo prilog, ja ćemo da nastavimo s partijom. Puno sreće, predvodi ih u nove pobede, želim ti novu titulu. Momci, šta da vam kažem, učite od najboljeg. Da. Mladi gospodin Aleksandar Lazić. Ja ću ga sada kratko predstaviti kao prvu trubu škole. Saznaćete zašto. Aleksandre,
Ćao, broj 1. Bez treme, opusti se skroz. Reci mi, molim te, zašto si prva truba škole pod broj 1, a pod broj 2, zašto baš truba kao instrument? Pa evo ovako, truba zato što sam čuo jednog poznatog trubača, Chris Bottija. Kao što samo ime kaže, on nije odavde. Dobro. Kako sam ga čuo, dobio sam odjednom tu želju da sviram trubu. A zašto baš prvo mesto? Naravno, puno vežba. Dobro, prva si truba škole zato što si najbolji trubač u školi, ali to si zaslužio time što si se dokazao na nekom vrlo važnom takmičenju, koliko sam čuo. Tako je, takmičenje talenata Palilule. Znači, prva truba Palilule, nešto, dobro. Reci mi samo nešto, Chris Botti, je li to bio džez muzičar ili... Pa da, on je džez muzičar. Znači ti slušaš džez? Da, najviše džez. Sedmak koji sluša džez. Pričamo sa direktorkom osnovne škole Oslobodice Beograda, gospođom Brankom Bečanović. Branka, molim vas, recite nam nekih ovako par najznačajnijih činjenica vezanih za vašu školu. Pa da krenemo od položaja škole. Može. Osnovna škola Oslobodioci Beograda nalazi se u centru Beograda. Krećemo se negde oko 506, 505, 506 učenika i 23 odeljenja. Škola je osnovana daleke 1960. godine i uskoro u aprilu mesecu proslavit ćemo 53. rođendan škole. Fino, moramo da dođemo. Osjećate se pozvani. Recite im, molim vas, nešto za vaš školski park na koji ste ovako ponosni. Vrlo smo ponosni. Žao mi je što niste došli u proleće kada ozeleni. Sada se i ne vidi koliko je taj školski park lep. Škola je okružena sportskim terenima. Imamo 3 terena za košarku, fudbal, odbojku. Imamo divan park i u tom parku je letnja učionica koju svi rado koristimo. Napolju se uzme. Jeste, napolju je letnja učionica koju rado koristimo kada god možemo da je koristimo. Inače, ovaj park je omiljeno mesto učenika i bivših i sadašnjih, a neću pretirati ako kažem i budućih. Gospođo Branka, jedno me samo pitanje zanima. Kako uspevate da održavate sve ove terene i ceo ovaj prostor u stvari oko škole zajedno sa parkom i tako dalje? Pa, moram reći da je to vrlo težak posao. Škola je stara 53 godine. Koliko god da je mi održavamo, jednostavno je vreme učinilo svoje. Ali je u proteklom periodu mnogo učinjeno na sanaciji kako spoljašnjoj, tako i unutrašnjoj i moram i da kažem da je veliki doprinos tome dala opština Palilula. Gospođa Branka, hvala na ovim iscrpnim informacijama u vezi škole.
završio se i ovaj buran i lep dan u osnovnoj školi Oslobodioci Beograd. Do neke druge osnovne škole, vidimo se.